Dobrodošli u serijal Priroda me zove. Evo, upravo se krećem da napustim civilizaciju i da idem u šumu. Pustila me žena, majke mi. Ja je pitao, ona kaže, čekaj da razmislim. Posle kaže, idi brate, radi što hoćeš. I evo da uđemo u džunglu. Da vam iskreno kažem, još kao klinac sam se ovoga igrao kao mali. Ja i neki drugari smo uvek tako volili da idemo i pravimo neke ekspedicije u šumi. Znate on Indiana Jones i ta čuda. Kako je to bilo dobro vreme. I onda jedan put porasteš i ne znaš više ni gde si, ni šta si, ni u kojoj si zemlji, ni u kojoj državi, ni koji jezik priča. I onda neko se krug zatvori i dođeš isto na ono. I onda shvatiš da si otprilike star kao i ova lijana. Ali idemo, nećemo odustati naravno. Hoćemo da probamo, da živimo i preživimo u šumi. Na kraju ove epizode ću vam otkriti jednu tajnu. Što se tiče ovog ličnog snimka. Sada uživajte, gledajte kako se krećem, kako tražim, ne znam ni ja šta, ali naćemo nešto. Nije to velika džungla, ko što bi rekla, ali ipak je teško hodati kroz ovo. Zemlja je ravno, močvarno, teško je naći suvo mesto. U ovom ovde delu baš i nije toliko jednostavno bilo. Komarci odraše. Kažu, komarci korode, kad te ubode direktno u srce, onu glavnu arteriju. Priroda je prelepa, dan je bio prelep. Tražimo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. U sistemu ovo je proba, ovo je prvi dan i evo, sve mi je interesantno, sve je novo, nemam pojma ni šta ću, ni gde ću, ni šta da pogledam, ni šta da ne pogledam. Ali idemo dalje. Što dublje idem, više i više komaraca me napada. Da kažem, uopšte nije bilo prijatno, odjedanput bi odustao. Isto tako kažem, jako je teško ovu kameru nosati s jedne strane na drugu. Pa se onda vratiš da bi prošao pored nje ovako za 5 sekundi. Pa onda opet odeš po nju, pa odneseš ispred sebe, pa onda hodeš prema njoj. Sve izgleda toliko jednostavno kad se gleda i da vam kažem, evo 25 minuta je spakovano od čitavog dana. Da vam kažem, nahodao sam se kao manijak ovaj dan. Ali idemo dalje. Evo meni i večer. Rešio sam da danas ne nosimo hranu, nego jedemo što nađemo. I evo divlja šljiva. Vidite koliko je. Ima je na zemlji koliko vam duša hoće. Ovo je samo mali deo što je kamera uspela da snima. Moram naravno da proverim prvo da li su zdrave, da li su nisu na zemlji nešto. A nisam nikad rekao, vidite ovu kapu što ima. To mi je žena napravila. Kad sam je prvi put rekao da planiram da radim ovaj serijal, rekla je ne počinješ ništa dok ne napravim kapu. I žena kupila onaj konopac, kanap, već kako hoćete da nazovete, i isplela mi kapu. Nisam bre ni znao da i to znaš. Žena plete torbe, plete čarape, plete sve živo. I eto meni isplelao kapu. Baš me zahvala. A evo meni večer. Da kažemo, šaka puna šljiva. Ako se puno i pojede, nije dobro. Evo je mrtvo puža. Ovo je riknuo, brate, i Bog zna kada. Sad tražim negdje gdje ću moći da napravim sebi mesto. Mesto gdje mogu da kažem da prenoćim. Tražim mesto gdje ima dosta grana, gdje ima suvog, da se može zapaliti. Jer moram i vatru da pokrenem. I to je to mesto. I prema nego što nastavim, da vam se zahvalim, da vas podsjetim ako možete da subscribe, like, share, pratite nas, lajkujte, podelite vas prijatelji. Ovo je malo drugačiji serijal od onoga što trenutno imamo. Život off-gridu u našoj kolibi. Nećemo to prestati naravno, ali ovo je nešto što sam želeo da podelim s vama. Evo našao sam sebi fino mesto gdje mogu da krenem neku vatricu. Moram da je očistim fino, pošto nema kamena živog da se nađe ovdje, u ovom delu,
Morao sam samo dobro da očistim zemlju. Treba lišće skloniti, jer ne smiješ ništa raditi dok može da se nešto zapali okolo. Ne treba u stvari vatru paliti dok se sve ne obezbedi kako treba. Za početak, naravno, sve ću da očistim sve što mi smeta da mi ne bi bilo na putu. Jer jedan put kad se vatra krene, mora se održavati. Evo, moram svoju torbu da skinem, baš mi ide na nerve. Ima svašta unutra. Sada ću polako da pripremam za vatru. Vidite kako odvajam tanke, deblje, najdeblje grančice koje će se koristiti da se vatra hrani. U sistemu kreće se sa jako finim i jako tankim grančicama kao čačkalice debljinom. Ali jedan put krene morate imati pri ruci sve što vam treba da se nastavi. Jer ne možeš samo bacati jedno na drugo, ono ko u filmovima, ne znam ja šta, 2 puta nešto uradiš i gori vatra. Ako bude uspjelo, ako neko može tako da uspije, volio bi da vidim. Mogu vam reći da sam se dobro namučio dok nisam ovu vatru pokrenuo, ali uostalom vidjet ću. Vidite koliko su to tanke grančice. Jer sad ću još malo početi da sve stavljam na gomilu, da sredim i da obezbedim i kad krenem da bude sve pri ruci. Vidite još tim okolo šljiva, imaju šljiva koliko god hoćete, ovdje sam baš naletao na dobro mjesto. Još će se to za večer. Evo sad i deblje. Sve je suvo, hvala Bogu, jer kad nije suvo, onda je stvarno zeznuto. Sad ste vidjeli, zabio sam ovu deblju zemlju i sad ću da je, vidite, ovako ostružim. I da napravim da bude kao baklja. Evo možete i sami da vidite kako mačetom pravim opiljke, jer to će mi trebati da krenem s vatrom. U svakom slučaju jako je važno da čovjek bude strpljiv ovdje, jer nema ovdje ništa na frku, ništa na žugu. I još jedna stvar, ako već rešite ovako neko doživljavanje, da kažem, ili neku ekspediciju sami sa sobom da pravite ili sa prijateljima, jako je bitno da se nađe mjesto gdje će se prespavati, gdje će se napraviti kamp, pre nego što padne mrak. Jer u šumi jako brzo padne mrak i možete biti jako iznenađeni da je odjedanput totalna tama, a niste sebi ni vatru pripremili, ani neki šalter, neki mali kampić, da možete da se sakrijete ako ne daj Bože krene kiša. Evo vidite kako sam ovo pripremio sada i sad ću malo grančica, onih tanki da stavim i onda idemo da ih palimo. A komarci ne da deru, nego rasturaju me sa svih strana, u oči ulaze. A ruke, Bože dragi. Obično kad ima komaraca, ja samo povedem Danu sa sobom, čim je ona oko mene ne pripremi nijedan. Ali ovdje, pošto si sam, Boga mi, nema bežanja. Pa da nastavimo s ovim pripremama, malo po malo. Evo sad ćete vidjeti kako to ide sa ovim. Nije toliko jednostavno koliko ljudi vide na televiziji ili ne znam ni ja gde. Mogu vam reći da se dobro namučim. Još kad ne možete samo to da radite, treba da se branite od ostalih buba, komaraca, ne znam ni ja čega svega. Ali ne vredi, moram je upaliti, inače sam ga ugasio. Muka je stvarno velika muka. Evo ja pokušavam i sve se nadam. Svaki put kad ovo uradim mislim sad će. Moram napraviti jedan video samo kako se pali ova vatra. Da pokažem baš korak po korak, jer nije ovo toliko jednostavno koliko ljudi misle. I svaki put kad misliš da je dovoljno ono što si pripremio, u stvari nije. Treba još, uvek treba više. I evo to ću vam sad i dokazati, ne vredi, jednostavno kad nije dovoljno, nije dovoljno. Mora se imati
baš ono najfinije što može da bude. Vidjeli ste, nabio sam ovu granu u zemlju da drži i naslonio sam na nogu i sada to stružem da se napravi taj kao bakljica, ne znam ja kako drugačije da nazovem. Trebao sam to odmah od samog početka da uradim, ali kao ono, bit će dovoljno. Svaki put čovjek kaže bit će dovoljno, ali nije. Verujte mi, ako mislite da imate drva dovoljno za jednu noć, vratite se i još najmanje 3 puta toliko donesete. Jer uvek treba najmanje 3 puta više nego što vi mislite. Nije jednostavno, a jako je teško ako u sred noći ti nestane drva za vatru ili ne znam ni ja šta. Stvarno nije interesantno, jer onda kad te napadnu komarci, to je to, kraj. Evo sad ću ponovo da pokušam, malo po malo, ali mora se uraditi. Sad sam baš fino, maltene piljevinu napravio od onog drveta, od ove suve grane. Sad bi trebalo, evo ga polako, vidjeli ste, krenulo je malo, pa je stalo, pa moramo ponovo. Vidjeli ste koliko komaraca leti oko ruku. To je bukvalno ono na dnevnoj bazi da pukneš kad te napadaju. Evo je vatrica, ajde vatrice, ajde, vidite kolicno je to. To je toliko nežno da je to nevjerovatno. Ja ne razumijem kako neko samo može da baci pikavac negdje da zapali čitav šumu. Jer ovo je stvarno toliko komplikovano da nije normalno. Evo vidite sada kako hranim ovu vatricu s ovim grančicama. Samo da krene, samo da bude malo bolje. I onda sve više i više i više i više. I koliko možete da vidite, komarci su već nestali. Nevjerovatno kako brzo. Jednostavno. Ko da ih nikad nije bilo. Samo malo dima, samo malo vatra. Nevjerovatno. A osjećaj kad se upali vatra, nešto je... Vidite, šljive padaju po meni ovdje. Evo je opet. Osjećaj je nevjerovatan kad stvorite sami vatru. Kad ste, što bi rekli, na middle of the nowhere. I samo vatra krene. Sama ono što ste vi napravili. Osjećaj je nevjerovatan. Evo je, krenulo je. Svrbe ruke od uboda. Moram se češati. Sad idem još malo veći grana da navučem, da imam za dalje, za kasnije. Jer treba provesti dosta vremena. Vidite kako se vatra gradi. Ovo zapaljenje vatre bukvalno može da izgori u vatri. Zato preporučujem svima što kažu, što pre upalite vatru, sklonite, stavite u džep. Jer ako ostane blizu vatra, ako ostane u vatri, jednostavno nestane, kao da ga nikad nije bilo. A svi napravimo grešku. Čim upališ, odmah staviš negdje sa strane, blizu ono, znaš, uzbuđen si, krenula je vatra. Nije nikakav problem više i to onda jednostavno nestane, gotovo je. I nema za drugu. Ili da čuvaš jednu istu vatru dok si živ, ili sačuvaj taj mali alat koji može ti zapali vatru. Sad ću još malo grana da skupim, da imam za kasnije. Jer ovo brzo sve gori, ovo stvarno proguta je vatra ko ništa. Nisam ja tu puno ništa ni skupio, samo da kažem da sam nešto uradio.
Joj, kako je lepa vatra, kako je dobar osjećaj. Taj miris dima, to kucketanje, to je strašno nešto. To je toliko nešto oslobađajuće. Ti si to stvorio, ti si to napravio. To su tvoje ruke stvorile. Nevjerovatno nešto ko da si prvi put seo u auto i počeo da voziš, ko da već sve znaš. Mada je potrebalo baš da je zapalim, ali da vam kažem, stvarno je bilo dobar osjećaj. Sad pokušavam da napravim kao mali onaj krovčić za sebe, jer izgleda da hoće kiša. I moram sebi da napravim gde ću da prenoćim, na čemu da sedim. Jer ne treba na zemlji sedeti, da sva ta hladnoća se uvlači u kosti. Tako da ću samo neko malo, vidjet ćete kako ću to da pripremim, da imam samo nešto da sedne, da se naslovim na ono drvo iza mene. U isto vreme se moraju vatra paliti sve. Mnogo je drugačije kad čovjek ima jedno mesto gde je stacioniran i da je stalno tu i da ima svoj mali krovčić nad glavom, mali šalter što bi rekli, ili kad ti hodaš okolo i pokušavaš svaki dan da napraviš taj šalter i tu vatru i to sve. Ovo je sve primitivno, što može primitivnije biti, čisto da ako počne kiša, da sakrije vatru od kiše, da se vatra ne ugasi i normalno da ne kisnete. Ovo je bukvalno ono najminimalnije što se mogu da napravim. Evo vidjet ćete sada. Naravno, prvo moram da sklonim sve ono što je na putu, što smeta i što će da bode i da grebe i da ubada i ne znam ja šta sve. I ako nešto suvo naleti, naravno ide u vatru direktno. Mačeta se mora čuvati, uvek se treba znati gde si je stavio i kako si je pripremio. Koristit ću svoju jaknu kao krovčić. I u sistemu najbitnije da ona jutarnja rosa ne padne po vama i ako u slučaju kiša padne da ne ugasi vatru. To je to. Jeste ovo previsoko sada, jeste ovo sve čisto da kažemo, improvizacija, ali u slučaju da zatreba to sve može spustiti niže. A nisam ni želeo da mi se jakna zapali od vatre, tako da još uvek pokušavam vatru da napravim kako treba da bude. Da znam koja će visine biti i širine i svega toga. Evo vidite, vraćam i onaj kremen u torbu. Sve mora imati svoje mesto, za sve se mora znati gde mu je mesto. Prelepa priroda, stvarno prelepa. Gde god da si, ako se okreneš, kad je čovjek netakne, sve je prelepo. Kad sam ja došao, ja je tako, ali nisam upropastio, to je najbitnije. Ne treba đubre ostavljati iza sebe, gde god da idete. Ako nađete neko smeće, treba pokupiti. U jednom od videa napred, ne znam za koliko nedelja će biti jedan video da sam bukvalno proveo čitav dan skupljajući đubre sa planine. 8 vreća, onih velikih crnih sam pokupio. Koliko su ljudi uspeli da nabacaju godinama ili nije ni bitno u koje vreme, ali nevjerovatno kako jednostavno nemamo obraza, kako smo stvoreni da propastimo, da uništimo, da zagadimo. Mislim da čuvamo, da to pazimo kao nešto što će nam uvek trebati u životu. Što bi rekli za našu decu, niko ne brine o tome. Svi nešto misle o sebi u tim momentima, a samo da baci, šta me briga. Neko drugi će pokupiti, uvek će neko drugi pokupiti. Znači, treba iko da pokupi. Ali u ovom slučaju ovde stvarno nisam našao ništa od smeća, tako da mogu vam reći da se baš radujem. Samo mi je drago da komaraca više nema, a to što smrdim na dim nije ni bitno uopšte. Neke stvari se totalno zanemare kad se beneficija stvori se druge. Bolje da smrdim na dim nego da mi živu pojedu. Evo vidite, spustit ću sad ovo malo niže, jer vidim sada da vatra neću praviti višlju vatru, tako da bude sve pod kontrolom. I ako izgubiš nešto od alata, ako izgubiš jaknu, ako izgubiš nešto, to će ti uvek zatrebati. A nikad ne možeš dovoljno poneti sa sobom, ipak je to jedan ranac kad pogledate.
Evo još skupljam suvi grana, to pripremam, sad imam za kasnije, jer će trebati. Jel to sve gori? Mislim, to je sad vatra kad je krenula, ta toplota, taj žar, iako je malo i sirovo, i to će uhvatiti vatru, nije nikako problem. Ali treba mi imati blizu sebe pri ruci, da mi, kad mi zatreba da imam, a ne da jurt samo sred noći. Sada pravim mesto gdje ću da imati da sednem. Ovu ću granu vidite kako je sečen. Samo ću osjeći nekoliko tih i poređati ih po zemlji i to će mi biti mesto na kome ću sedeti. Tako da direktno ne sedim na vlažnoj zemlji, da ipak ima drvo između mene i zemlje. Koliko toliko, bolje i to nego ništa. Mislite da je to dovoljno? Ja sam bio sretan s tim. Verovatno sam mogu i mnogo bolje napraviti. Ali u svakom slučaju ovo se sve nastavlja. Ja ne ostajem na ovom jednom mestu. Tako da nema potrebe da se nešto previše vremena troši i ne znam ni šta ulaže. Evo vidite, samo ću poređati dole. Malo opet vatrica se mora paziti konstantno. Mora se gledati da se ne proširi, da ne ode negdje na lišće, mada sam ja svo lišće okolo očistio, tako da nema puno šanse da se išta zapali okolo. I tu si mora se gledati, ne možeš zapaliti vatru i ostaviti i otići. To je bilo suludo, a da nemaš neki kao kamen ili nešto tako, ili bar da je ograđeno sa kamenom da ne može vatra izletiti. I tada varnica uvijek može odletiti, tako da bolje, ako imaš vatru, bolje da budeš uz nju. Da je gledaš i da ona tebe gleda i da ti štiti. Vidite koliko je tu dima. Komarci su good night. Sad ćemo da sednemo, da malo odmorimo. I kad pogledaš, čitav dan se samo radilo, hodalo, trčalo okolo, skupljalo, nanosilo, palilo. Bukvalno nisam seo 5 sekundi. Kako. Vidite vi ovu lepotu. Ovo bi svakom preporučio da proba bar jedan put u životu, da ode negdje i da provede 2 dana, 3 dana, 5 dana, 1 dan da provede sam u šumi. Koliko je drugačiji osjećaj u srcu kad nema nikoga oko tebe i kad si ti sam o sebi moraš brinuti. Sad i večera. One šljive? Da, to je večera. Pa da napravimo sve zajedno. Kakav je moj prvi dan prošao? Nije baš dobro. Namučio sam se oko vatre, namučio sam se oko komaraca, namučio sam se oko svega. Ali da vam kažem, za prvi put nije loše. A rekao sam da ću vam odati jednu tajnu. Nisam lud da provedem noć ovdje kad mi je žena kući čeka. Sve je to lepo. Ovo će sve biti dnevni izleti, što bi rekli, a provodit ću čitav dan, ali dobro ću se spolirati da sam proveo noć negdje u šumi. Mada nisam ja Bear Grylls. Ja ću odati tajnu. Ja idem kući kod svoje žene i nju ću grliti večeras dok spavam. A onaj ko misli da treba da provedem više od toga, sa srećom, to je njegovo. Ja nisam taj. Ali vidite, već brzo pada mrak. Ja ću sada da se namestim, pa ću da se zažmurim, pa ću da se isfoliram kao da ću da zaspim. I naravno, sačekat ću da padne mrak, pre nego što ugasim kameru i krenem nazad. Nadam se da ste uživali. Do sljedećeg puta. Vidimo se.